Да! Той е тая екипа, то сушко се пи. И чао и добрodošli novi klip, ja sam Jelica, kao što već znate. Danas je sa mnom tu... Dačo. Jej. Šta se ovdje desilo? Oh my god, ja imam crnu pticu, zaboravila sam. Aha. Uglavnom, ostavi pticu na polju, stavi je da sedne ovdje. I to može. Da. Da, uglavnom, nismo bili snimali. Skoči. On biti stvarno, još gledam desu. Ajde. Da, mi ovo nismo snimali. Uglavnom, našli smo ovo tu od, opa, bambusa, puno, da nađemo pande, i onda smo, vidjeli ovo, inače ima dva komada, sam se skontala Milana i ja sam našla drugi, ali nije bio ovaj, on je bio u planini. Wow. Tako da ćemo ići naći i drugi. Šta danas radimo? Danas istražujemo ovo kameno, ovaj kameni djelo, ne znamo šta je, ali želimo da uđemo, jer izgleda kao da ima često unutra, a evo i vrata, ideš, ne živim da. Sama. Čemo prvo dole ili gore? Ajmo prvo gore. Mene iskreno strah. Imaš ti i baklje? Ja imam, dobro je. To je za svaki slučaj. Ok, ovdje nema ništa. Dobro. Ajmo dole, onaj mrak. Ima i dole. Au. Kuda? O, vidi ovo! A da povučem. Čekaj. Ajde. Šta je zavislo? Ništa. A prvo drugo? E pa, stani ovdje i gledaj. Ajde. Ali nemoj stati sa ove strane, jer tu je ono što puca, nego stani sa ove tu, tu gdje je ovaj prazan kamen. Pa dobro, mi pa sam staviš štit, ajde. Staviš štit i gledaj tamo. Ništa. Oh my god, nešto se jako čulo. Čuo se ono, kako se otvaraju. Vidi bre! Šta kaže, ovo je moj not? Kako sam stala, brate? Oh my god. Not today. A evo, vidi ovo. Evo ga. Aha. Čekaj, stavim, brate. Ali šta je ovo otvorilo? I ovdje ima još jedno pucu. Ali ajmo, molim te, slušaj ovo. Gdje si ti sad? Slušaj. Aha. Čuješ da se otvaraju vrate? Čekaj da dođemo ovdje. Aj sad. To ne znam, ne vidim ništa, jes da sam našao čest. Da li da razbijem ovo što put strele? Ne, moraš samo uzmi fazon strele. Nima, ja ću uzeti strele. O, vidiš te cute. Pazi, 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 pazi! Pazi. Oh my god, zlata. Dobro, nije. Ne imam vezaj, uzet ćemo kad smo li izlošli. Jako mi zanima šta se otvorilo. A fazon? Za čega si ovo? Ko je? A to ti je, na tom je bilo ova. Ima tu strela? Ima, nice. Ali jako me zanima šta se otvorilo. Evo i ovdje, i taj za ukras. Čuješ me? Pa da, čujem. Ali ne znam gde. Imam ideju. Sad ćemo da nađemo kuda ide izvor ovog redstone. Wow. Idi gore, idi gore. Aj sad gledaj. Pokidala sam redstone. Aj čekaj. Da ga vratim nazad. Dala mi kao da se ništa ne dešava. A šta se dešava ovdje? Ajde, dođi sad vama i stani ovdje. I reci mi šta se pomjera. Spomjera nešto? Ne. Ovdje? Aha. Aj, sad idemo gore. Možda može nekako da si... Wow, vidiš te kostiju. Možda... Aaaa... Vidiš te kostiju, brad. Apsolutno, ništa se mi nije desilo. Zdravo. Uvijek, čao. Ovdje, očekaj da nema ništa. Ej, uzmi taj piston, to je dobro, ima slajma na sebi. Tim, ne, ne trebaš mi... Eto. Ja mišljam da li mo... Aaaa! Evo ga, još jedan čest. A to je taj isti. To je onaj. Idi bre, ja sam se bila ponadala, rekao, oh my god, evo ga još jedan čest. Ajde mi ovo rastupam, ono. Pa možda ima još nešto. Mislim, što se tiče Minecrafta, to je obično tako. U ovim njihovim pećinama kopaš, kopaš. Mislim da stvarno ovdje više ništa nema, sve smo rastorili. Dele, vidiš, tako. Pa što gledam?
Nema daču, previše smo rastavljali. Ajmo. Ali ja smo iskasapili ovo mjesto, Bože. Sram da nas bila. Jeste, ovdje je sve zemlja. Ništa, ajde nađemo onaj drugi. Čekaj, možda se ovdje nešto pomjerila, ovdje nije. Bože, gdje su stepnice za gore, Bože. Spunila sam samo sve. A nije, vjerovatno ni ovdje. Ovdje je gore i nema ništa. Nema, preglasen sve. A to je bilo gore, ono, da. E, sad ja nemam pojma gdje je bilo. Idemo prvo mi ptice. Ajde. Zdravo, crvena. Čišir, možda meni papagaj. Šta? Ajmo. Ajmo. Nović. Ali što najgore, ima još jedan. Znači, ima još jedan. Zato što, ja se sad baš gledam, onaj moj Milan je bio onako u planini. Onako bila je brdo ili planina, kako to vizde nazovem. I onako bilo je u njemu. Inače... E, ona smo niče obišli. Tipa, možda 40%. A išli smo peške na 20 minut, ono, pola sata. Pa ni mi juče nismo išli ništa kraće. Pa to, brate. Možda čak i duže. Pa to, ali ne može, brate. Pa i sam ovdje da ne padnemo, jer baš smo na nekom... A bog ti, ni ovo drvo nema ni lijane, Bože. Ja idem putem kaktusa. Ja sam se spustio. Kaktusa. Bambusa. I opet sam izgubila se, tako da mi stvarno bilo ni neđe. I ja isto. Niša, šta ajde, hoćemo... Čamac? Da tražimo to ili ćemo da... A, idemo vam kući. To. Pa sad... Ja sam moju pticu pokupila, a sad ćemo otići kući. Ajmo. Gdje čekaj, ja imam koordinate od juče zapisane, sad ćemo da se... Zapisane... Dobro. Joj, a se meni spava. Nema ni sat vremena, kako sam ustao. Da, ajmo, ideš? Gdje si? Aha. O, dračujno, gdje si ti? Pa tu, kod vode. Čekaj, stani, nisam bih gleda. Stani, vidim te. Tu sam, tu sam. Ajde. Možda i najđemo usput. Ono, to bi bilo ekstra, znači. Da se najđemo na to. A ti malo tako razgledaj sa strane. Pa razgledam, ili onako tipa još neki. Sasvim treći. Mislim, napako, u cijeloj ovaj, džungli da najđemo ne samo jedan ili ti dva. Ne. Tolike površi. Nisam te razumela, izvini. Pa da najdemo na još komada, mislim. Aha. Ne samo dva. Ne znam da li ima toliko puno, ali... Daj pipiku, da se ranimo. Koga? Pipi, pipi. A tu će vam odlupa piletina. Fije, piletina. Fije. Ništa, a ja nemam ništa mesa da pokupim, tako da... Ja idem. Čekaj, ovo da bacim. Pera da bacim. Eh, tako je. Gdje si? Evo. Ne vidim te. Ajde. Wow. Je volio iskreno da idem kroz ovako neku džunglu. Uživo? Uživo. Aha. Samo što me plaše sve one ovaj... Bube? Ono životinjice. A, bube, ajde idem. Si, o... Ko zove tam paukovima? Jao, biljak. Ne daj Bože nikome. Ja se jedini ne bojim paukova, šta je ovo? Si u studiju se boje paukova. Boka nista, jedin se ne boji. Ste vi psihopate. Što se ovaj moj random papagaj tako ide, fu evo ga, desno, ko ono, ko da me stalkuje. Mm. Ja kažem što se onako jednom pojipar te se uplašiš. Pa to ono ko horror film ima, da je malo creepy, bilo bi strašno. Da, opet ljudi samo jece snima. Jer ovaj kompjuter se nije popravio. Da, opet ovako ukrivo. Nam gledate u site profiles. Ajde probaj se ovdje. Baš to. E. Šta je? Nis pokupio! Pa zašto smo našli na drugu stranu? Ništa ima. Nema, nema spavanja. Znači, majke mi moje. Ceo dan, gas. E. E, to treba tu negdje da bude. Bože, ja juče kad sam došla na ove koordinate, ja sam vidjela ovaj. Čekaj, samo sekundu. Vidiš? 200 ili 100. I? Aj popni se na neko drvo. Trebalo bi da vidimo, Bože nam prosti. O, ovo vidi, ovo je li ja ne stvarno neka dobra duša, brate.
Kada dobit ću se? Šta? Ne vidim ništa. Gdješ tamo? Pa idem na drvo da vidim gdje nam je stup. O, jel moguće, juče smo iz prve našle. Eno ga, eno ga. Stani, sad ja nađem tebe. Ma samo ti bulj tamo, ja sam samo drvo. Oh! Jedno srce mi je ostalo. Idi bre. A, sam se upušila sada. Daj sad sačekaj da se spustim spokojnije. A, gdje ti sve grada? Sad ne znam na koju stranu bio. Oooo! Aj prvo da se nađem. Znači, samo mi fazi si izgubim moju džungu. Sliši, ja ne vidim. Ima tu kripera. E, tu zdale, vidim. Piše dračojla. Glavom i bradom. Ja te ne vidim. Aha, evo te. Aj, joj, čekaj da se hivam, da kako mi... Ajmo vam. Ja mislim da je na ovu stranu. Ali tačno, evo, nisam sigurna. Zaboravila sam. Bukvalno sam pogledala i evo, nesim se. Mislim da jeste na ovu stranu. Jeste, dobre. Ajde. Ideš? Idem. Ajde, već smani. Eno ga, ih, dobre. Ko? Ma bre, portal. Stvarno smo naši portal. Wow. Ja kao, bukvalno, amazing vodič. Mislim da sam videla creepera, ali nisam 100% sigurna. Jeste. Beži, beži. Inače, ja sam, juče smo Milana i ja igle Minecraft, pošto Milana izrazila veliku želju da želi da ide u džunglu. Ja sam gledala kao, ajde. I onda smo nešto igle ovako, ovako random. I ovaj, ništa mi kao, oći i ona papagaja, rekao, dobra, aj, ja ću uzeti, pošto ja ovdje imam crveno, pa je kao, uzet ću i naš drugi boje, pa da imamo sve boje papagaja. Može? Može. Ja našla ovog belog, znam da ga Dačo ima, ali sam gdje htjela. Gdje je portal? Evo gore. Pazi, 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 nevidljiv je. Wow. Pazi. A jebeš kod. Vidiš mu oči samo. Evo ga, zombi. Oh my god. Pazi. Uha, to nisi ti, to je drugi zombi. Si ti popeo gore, a? Jep. Pametno. Ja su kao nešto tučem sa zombijima. Evo, penje se još gore. E, ja sad molim Boga da ti se ptice popnu gore. Dobre. E, aj sad. Oh my god, moram ti popni se gore, crvena. Please. Gdje su moji? E, sam znala, jedan stigao. Popiti. I drugi stigao. Gdje je moja? Dođi, mamo. Pa moja je zabala dole. Vidi ga. Či ne mogu da... E, e, e. Ovaj ode. Od Jerry ide. Dođi vam, dođi vam, dođi vam. Čak ide. E, e kod dobre, ja sam moju popila, ajde. Odličan. Tu su obe. E, sad će da ti spadne. Tu su obe. Pa dobro, ali spale su ti sa ramena. Nisu, tu su obe. Dobro, ajmo. Ajmo kući. Idemo kući mi. E sad će opet spasti obe. Meni je spala, znači čim skočimo na meni. Ne! Obrni se nazad. Ču se ja okrećem da vidi gde su moje. Vidiš što je otišlo gore. Vrati se dole. Ne. Zaborala sam da možda leti, a ja sam upravljena. Čekaj, bate, ovo će se spustiti danas. Probaj ići malo napred. Riba je ostala tamo. Ja bože, nešto smo juče lako prošli. Gdje je sad? Tu sam ja stisao CTRL i ona se spustila. Vidi je. Ne kontam, brad. Kako ću ubrat ptice? E! Moram te spustit u ovaj... Pazi! Idi bre, jel mi tu je? E, sad ajmo moji.
Eto, spale su ti. Moraš spustiti odmah sljedeću. Jao. Ovo će trajati za uvijek. Ali sad spusti, sad će ti opet spasti. Čekaj, bar ovaj da sidi. Inače, jučer sam baš gledala ove kao... Ajmo. Jo, ajde ništa. Sljedeći put kad budem čekala da se... Pa priče sve kako će ovaj proces da traje. Evo, opet se silazi, čisto info. Jeee. Yeah. Jedna ili dve? Tri. Ja sam sišla sve... čekaj. Gdje stala? Tu ću vam... Dođi, mamo! Čekaj, dačo! A ovaj oču negdje gore. Ajde dole, ajde. Uglavnom, dala sam ovaj kao ove tu. Dala, i vidi ovo. Rescue, ovaj, znači možeš da spasiš onog duha, onog belog što plače. Znaš, onaj što te gađa. Da, ću tebi pričam. Da. E, i njega možeš da spasiš. Iz nedara. I onda kao dobiješ onaj kao... Ajmo. Pa što bi ga spasio? Pa kao, on je faktički kao izgubljen, zato plače, kontaš. Ako se ne dobro skontala. Kako da ali ga ne znam kako možeš da ga spasiš, to baš... Pecaljkom? Baš pecaljkom s tim normalan. To ću baš danas da proučim i onda da spasimo jednog. To je tako cool, brat. Baš mi ne fali, ali ajde, dobro. Pa dobro, što ako već možeš, što da ne. Ideš? Tu su. Oh my god, sad treba prođem pored onog šugavog zamka. Ej, ej. Inače, kad budeš došao do tog mosta, tamo gdje se spušta, samo trči pravo, doći će za tobom. Tako smo mijeli na jajuče. Uspaničile se! Znači, tamo ono, tačno se spuštaš, ono je nizbrdo oko dvorca, oni blizu vas na svih strane. Jer kao što Milana, samo trči valja će nas pratiti. Kako su mi to sjurili s niste stepenice i trčali sam do portala. Nisu stigli siroti ni da odahnu. Nikad toliko leteli nisu. Daj da ja jedem, čekaj. Oho. Ok. Može. Meni je ostalo 5 krompira, ali... Meni jedno nepečeno pile. Je ladno. Juče igram ovaj, rekao mi Biris, ima nešto u PUBG-u, neke novosti. I ima neki zimski mod. Čekaj, pokupim ovo. Evo. E, bar ti ostani sered. Dobro, što si rekao? Plavi. Ponovi, molim te. Zimski mod i? I tako ne ilazi oluje. I onda moraš se sakriti unutra. Uuu, ostaviš kod. Ovaj, da, i moraš popaliti vatru. Možeš peći pile, ja, važe, brate, PUBG u kojoj pucačena teška, ti propaljaš vatru u kući. Ajde, pokupi ga sada. Pokupio si ga, ajmo. Pa dobro, šta, brate, ljudima hladno, treba propaliti malo vatru, brate. Ano, ti si bezobrazan. Okay. Pa da, ako odeš dalje vatre, mrzneš se i umrećeš. Stvarno? Pa da. Je, evo ga, dačo. Ajde sad, jao, boš pomoć da nekako... Čekaj. Energija, ja imam sad 3. Jedrin. Oh my god, zabadam u ove sa strane. Ja, znači, čujem ih sa strane. Imam, aha, vidim. Gas, gas. Gas, gas. Gas, gas. Ti ćeš ti ih i dole, samo na sve da trčiš pravo. Sad može skakat. Da, to sad je. Stalno prate nas, evo, tebi je bio na ramenu. Bio i meni. Skočila sam na njega. I sad, tek kad dođeš ispred portala, tek onda ih pokupi. Pošto ima jako puno silaženja i spuštanja. E. E, to, ptičice moja. Si odačo je bilo. Ajde. Nemoj tamo ići. Dobra, aj, čekaj ću to. Osim. Tako. A drugi? Pokupio. To, ajmo. Ako mi stoje na ramenu. Stoje. Evo ga. Wow. Mogu da te pokupim, molim te. Mogu da te pokupim. Uš, ja rekao da je otišao. Ja sam otišao.
E, tada se ću vam pokažem što smo uradile juče. Ako vas zanima, evo, ovdje smo kao napravili mali kutak za papagaje. Kao da imaju, kao da se osjećaju kao kod kuće. To jest da se osjećaju kao kod kuće. Da ćemo imati sve. Oh my god, imat ćemo sve boje. Gde su? Gde je to? Tu kod urednika. Kako dobro izgleda, ismo se da se popnuli. I tamo ih plesujem? Da. To skočiš i onda staviš na sedno. Tada, a baš iskreno slatko izgleda. Ovo ima je još malo leta. Ups, pardon, samo izvolite. Ajde, spusti se dole. E, ja ću uspuno platiti. Vidim, imam dva ista. A, ne bila. Nekada ću ovaj stavi da sedne. Pokupio si ga. E, ja ću se pokušati što smo mi uradili. Što je story time. Ja sam juče, pošto meni sad već često izlazi na Instagram Minecraft, ukolovno, pretvaram se cijelo Minecraft. Juče mi izašao neki post i šta ja odlučila kao omg, onako u jedan ujutro, kao bukvalno onako ležem u kretu, u fullu umorna, samo želim da spavam i mene jednom želja neka. Ajmo ići u Minecraft, ajde. Evo videla sam neki post, a toliko je slatko ispalo, sad ću pokažem. Ćao jeb. I da, nismo se danas pozdravili sa jebom. Vidi kako je slatko. Nice. E, ja sam to napravila. Stvarno? Da. Opšte nije veliko, ne? Napravila sam ovaj kao mob statues. Uglavnom da, u to sam ušla. Skriču, počet ću baj sliku. To sam ušla i evo vidi ja napravila. Da, moramo da vidim. Ovo je što ovaj komp zabada. E, ovaj zombi je jako loše ispao, ni meni se ne sviđa. Uglavnom, ovaj zombi, ovaj seljak. Gard mi se najviše sviđa. Gard i skeleton su mi tako slatki. Pogledaj kako gard dobro izgleda. Skeleton je okej, da. A ova veštica je, ovo malo ljubičasto je baš nije toliko ljubičasta. Ali ova je veštica, skeleton, gard, seljak i zombi. Nice. Koliko tu ima statua? 5? Ali ovaj gard mi se toliko sviđa, tako je dobro ispao. Baš izgleda kuriru. I skeleton mi se isto jako sviđa, što ima kao stajlu. Pa i ovaj seljak mi je baš... To je veštica. Veštica, šta god da je. A onaj tamo seljak isto jako dobro ispao. Skeleton je baš mršav. Pa kad je samo kosti, vrate. Znaš kad ljudi kažu kosti koža. Skeleton je samo kost. Ovaj prvi desno mi je onako malo creepy. Prvi desno? Ovaj zeleni? Da. I jako loše ispao, to je zombi. Ali ostali četiri mi je full, znači. Meni se ga najviše sviđa. Koji se vama najviše sviđa? I recite mi da li napravim još, tipa da napravim svaki karakter. A to će prvi... Ja razumem, svaki karakter. Ozbiljno. E, ovaj, želim da vam kažemo šta... Hvala. Uglavnom, jako bih voljela da napravimo... svinjak, ali ne ovaj svinjak. Hvala. Nazdravljam. Uglavnom, da se ja vratim. Čekaj, pozdravim jeba. Zdravo jeb. Što je bi danas na oko tebe? Stvarno? Isto. Ćao jeb. Izgledaš mi bolesno, malo si zelen. Više nisi. Sad si bolje, nešto si bled, naravno, just a rose, plav, zelen opet. Nešto ti baš nije dobro. Jebica moja. Da bude jašem jeba. Da li stavim sticky? Jebo, daj da te jašem. Ne mogu da jašem. Da li stavim sticky piston? U rude. I tada si ispraznim, bože. Ja ne znam, ja bitno sam napila špajz, kao da ostavljamo hranu tamo. Što znači zdravo? Sve ostavljamo ovdje među zemlju, znači više ništa tu, organizacija, zero organizacije, znači ja ne znam, odustajem, majke mi... Nautilus shell. Nice. Ništa, mama me zove. Samo sekund. Halo? Ostalo mi je još 7 minuta, a možda 7 minuta, ajde, oću, ajde.
Sad ćemo još da uradimo ovaj epizod. Žuricam. Imam još 7 minuta. Ćao jeb. Nastavljam. O, vidiš to je svinja. Hvala. Tu ste još proširili svinjak? Ne, samo smo mu pošli da razmah... Da! Oh my god, ja... Evo, to će biti kraj klipa. Slušaj ovo. Šlugirat ćeš se. Slušaj ovo. Ja... Znate, ja juče, znači juče bukvalno naš srećan dan bio za Minecraft. Ja došla, znaš ono sve, čekam džunglu, našli džunglu. Ja, mi se ušla Milena i ja, i ona se sad znaš sprema da mi idemo kroz Nether u džunglu. I uzima stvari i silazi ona ovde i ovde stoji ko špazi kad ćete vrišti meni u telefon. Šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo? Umreću, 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 Jelena dolazi, dolazi, dolazi. I ja gotova, ja ne znam što se dešava, razumeš? Kad sam ja videla šta je, kad ono, inače grmelo je, i pogledajte. What? To su oni, kad grmi, mogu kao od groma da ti dođu oni, a jašu ih kao skeletoni. I, čekaj, gdje su nama redovni konji? Tamo su, tu su, tu su. Dakle, ovo je bilo prazno, oni se stvorili ovde? Ne, stvorili su se tamo kod bašte, krenu da nas ubijaju mene i Milanu, ti skeletoni da spucaju. A ti kad ubiješ skeletona, ostane ti konji, razumeš? I ja, ja sam inače skoro opet bila crkla, znači, ostalo mi bilo pola srca. Kad sam ja vratila šprint, druže. Imamo konja skeletona. I brzo sam se sklonila, ovdje sam stala na vrh ovoga i sam ih gađala s telama i jedva smo ih ubili. I ostalo nam tri konja. Kako ja gledao šta su ovaj neki... I možda se ja, mislim ovo, ja ću ga još im sada. Haha, F5. Tada! Kako cool izgledam, ja sam kostura, brate. Uvidi, vidi koliko ima rebara, 1, 2, 3, 4. O, ovo je neki slabo rebrast. A vidi ovo. O... Vidje kako izgledam. Wow. Uglavnom, da ljudi imamo skeletone konje. Jako su cool, jako mi sviđaju. I ne može se stavi konopac na njih. Što? Pa ja sam htjela da kao... A, prođe kroz njega, verovatno. A uglavnom da imamo sad tri ova konja, imamo jedan magarca i imamo tri skeleton konja. Farma konja. Bukvalno i mrtvih i živih. Pa živi su i ovi, samo su providni. Haha, ste providni. Jak ti smijem s mojim forama. Damn, da ću tebe baš hoći život. Ups. A ja ću okamenom koliko imam pa ti pokupani ovaj gornji deo zemlje. Donao sam 33. Ne znam ja te tvoje fore kad mi je naplastiš u petinu ispod. Onako sam u onaj prvi sloj uvijek uradi. To ti radiš. Ja? Ja to nikad nisam uradio. Aha, aha. Dobra fora. Aj sad može jebda divi klip. I oni, to mi je milo, to. Danas mi je milo. Evo ga, jebi ja, gledaj nam ovaj... Javljamo klip. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip, nadam se da ste uživili, ako jeste obavezno ga lajkujte. I subscribeujte se. Na kanal, čekajte shop, škosta shop. Pišite nam neke ideje što možemo da radimo, što se va... To jest, pišite nešto vi želite da gledate. I recite mi jednu stvar samo. Milena i ja planiramo neki jako velik projekat. Možda veći od silosa. Nija ne znam, tako da ja sam sad zatečen. Čajčina. I onda mi recite da li želite da vidite baš ono cijelo izgradnje ili da radimo nas kao update posle par minuta. Ili... Kako? I da li vam se uopšte gleda izgradnje ili želite samo avanture sa Dačom i Jevcem? Wow, šta smo sve našli? I odmah nosim sreću. Wow. Još si žena. Ništa, da vidimo se u sljedećem klipu. Ćaos! Ćao! Ćao! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.